Poštovani predsedniče i uvaženi prijatelju gospodine Recep Tayyip Erdoğan, uvaženi zvaničnici, dragi privrednici, dame i gospodo, hoću pre svega, pre nego što bilo šta kažem o saradnji između Srbije i Turske, Turske i Srbije, da kažem veliko hvala predsedniku Turske Recepu Tayyipu Erdoğanu na ogromnom trudu i energiji koju je uložio u uspostavljanje veoma dobrih odnosa između naših dveju zemalja. I kako sam u turskoj štampi pročitao, neki su napisali da su nam odnosi danas na nivou iz perioda koji smo imali kada su našim zemljama vladali Mustafa Kemal Atatürk i kralj Aleksandar. Ja ne znam da li smo dotle stigli, ali najveći deo onoga što smo postigli, postigli smo zahvaljujući ogromnom trudu, naporima, energiji i želji predsednika Erdoğana da takve odnose uspostavimo. Ja sam mu na tome izuzetno zahvalan. Srbija ne samo da poštuje Tursku i ne samo da ceni turske investicije u našoj zemlji, već smatramo da možemo da uradimo još mnogo više i da je to tek početak naše uspešne saradnje. Srbija će ulagati velike napore kako bismo našu ekonomiju napredili i podigli na nivo koji bi mogao da odgovara još većim turskim naporima i odličnim političkim odnosima koje smo već uspostavili. Mnogo godina nismo uspevali da uspostavimo ovako dobre političke odnose. Danas sam srećan što mogu da kažem i zbog građana Srbije i znam da vama u Turskoj to možda ne znači mnogo, ali zahvaljujući predsedniku Erdoğanu i vašim investitorima u mnogim malim mestima širom Srbije, mi danas nemamo problema sa nezaposlenošću kao što smo imali ranije. U ta mala mesta u Srbiji nisu želeli da dolaze investitori iz nekih drugih zemalja, ali su iz Turske dolazili. I kada smo se suočili sa najtežim poplavama, turski investitori su otišli u mesta koja su pogođena tim poplavama i tamo otvorili fabrike i pomogli ljudima da prežive i da opstanu na svojim ognjištima. I zato smo danas srećni što možemo da kažemo da imamo život i budućnost za naše ljude i za našu decu i u malim sredinama kao što su Krupanj, Mali Zvornik, Vladičin Han, Lebane, Žitorađa i u sve te gradove i u sva ta mala mesta stigle su turske kompanije. I posebno hvala predsedniče Erdoğan što ste uvek brinuli i o onim opštinama u kojima je bošnjačko-muslimansko stanovništvo većina, ali što ste ne samo dozvoljavali, već podsticali investitore da dolaze i u mesta gde su pravoslavni Srbi većina. Hvala jer to pokazuje vašu širinu i to pokazuje kakvo prijateljstvo želite sa Republikom Srbijom. Našoj saradnji, potencijal naše saradnje ogroman. U tekstilnoj industriji, u poljoprivrednoj i prehrambenoj industriji. I samo da pokažemo koliko je ono što smo poslednji put potpisali u Beogradu doprinelo rastu srpskog stočarstva, srpske poljoprivredne proizvodnje. Da samo 5.000 tona koliko nam je kvota za goveđe meso. Da danas imamo i ovde predstavnike novootvorenih stočarskih farmi u našoj zemlji koje žele da unaprede proizvodnju goveda, da je podignu, da bismo mogli da izvozimo što je moguće više u Tursku, jer imamo sigurno tržište i imamo pristojnu i dobru cenu. I mi ćemo da vas molimo u budućnosti kada sa lakoćom svoje zadatke i kvote budemo ispunjavali, molit ćemo i predsednika Erdoğana i vas da nam te kvote i dalje povećavate. Time ćemo sebe da vezujemo za Tursku što je moguće više, ali sam siguran da će i Turska od daljeg vezivanja za Srbiju imati koristi. Imamo veliku, kao što rekoh, veliki potencijal u poljoprivrednoj i prehrambenoj proizvodnji. Mi se nadamo da ćemo uskoro i za naše uljarske proizvode moći da dobijemo dozvole od naših turskih prijatelja, jer čini mi se da nikada nismo suncokreta i uljene repice posejali kao što smo to uradili ove godine.
a za nas nema sigurnijeg i nema boljeg tržišta od Turske. Industrija kože i obuće, automobilska industrija, hemijska industrija, drvna industrija, turizam. Sve više srpskih turista koji dolaze u Tursku, ali je i sve veći broj turskih turista koji dolaze u Srbiju. Mi smo za vas verovatno mala zemlja, ali Turci su postali turisti broj jedan u Srbiji. Turci su postali, mi danas imamo najviše turista iz Turske u Srbiji i želimo da ih bude još više. I to je možda nekada nekome bilo razumljivo kada je reč o Bosni i Hercegovini ili Albaniji, ali Srbija danas ima najveći broj turista iz Turske. I mnogi su se u Beogradu pitali kako je to moguće, a onda smo ustanovili da su u Beogradu najveći broj turista iz Turske. Ne samo u drugim delovima Srbije, već u Beogradu je najveći broj turista iz Turske. I oni posećuju i kulturne i istorijske spomenike i oni znaju kakve su naše kulturne i istorijske veze. Oni žele i da nauče nešto novo, žele i da provedu vreme u Beogradu, a mi se nadamo da će želeti još više da ulažu u Beograd i Srbiju. Kao što sam siguran da ćemo i sve naše druge veze unapređivati. Hoću se zahvalim vama, poštovani gospodine predsedniče, što ste ohrabrili i Tursku banku, Halk banku, da dođe u Srbiju. Jer bez dolaska Turske banke ne bi se takvom brzinom razvijao i turski biznis u našoj zemlji. I hoćemo da ohrabrimo i sve turske investitore, sve ljude od Leskovca, od Tanera do Fevzija, do svih drugih koji su u našu zemlju došli, da nastave da ulažu u Srbiju. I hoću se zahvalim i vašim ministrima, od gospodina Zajbekčija do gospodina Berata, do svih drugih koji dolaze u našu zemlju, na velikoj podršci. I da kažem hvala i Rasimu Ljajiću koji je uz ogromnu energiju, Danilu Cicmilu, svim našim ljudima koji su uz ogromnu energiju, Nedimoviću i ostalima napravili veliki pomak u našoj saradnji. Našu smo trgovinsku razmenu u poslednjih 10 godina udevetostručili. Pre samo 10 godina 9 puta niža nam je bila trgovinska razmena između Srbije i Turske. Od potpisivanja sporazuma o slobodnoj trgovini za 4,1 puta smo uvećali našu trgovinsku razmenu. A postavili ste danas, i kako sam i razumeo, i predsednik Erdogan postavio je veoma ambiciozan zadatak pred nas, da na sve ovo što smo uradili, da ovu trgovinsku razmenu dodatno utrostručimo. I ja sam siguran da je to moguće, jer u Srbiji postoji posebno poštovanje prema Turskoj. Posebno poštovanje prema Turskoj i posebno poštovanje prema predsedniku Erdoganu. I ovo ne govorim zato što nam je nešto potrebno, jer prijateljstvo cenimo više i poštovanje koje smo dobili sa turske strane više nego bilo šta drugo. U našu zemlju ste dobrodošli. U našoj zemlji se osjećajte kao neko ko je kod svoje kuće. Mi ćemo vas dočekivati kao prijatelje i svaku kompaniju koja dođe iz Turske imaće otvorena vrata. Imaće otvorena vrata i kod mene kao predsednika i kod predsednice vlade, kod svih naših ministara. Hoću da se zahvalim i Mehmetu Kemalu Bozaju i Tanju Bilgiću, doskorašnjem ambasadoru i današnjem ambasadoru Turske u Beogradu, koji ogromnu energiju ulažu za uspostavljanje naših boljih odnosa. I hoću da se zahvalim Turcima koji su poreklom sa Balkana i koji mnogo toga investiraju u Srbiju i koji žele da investiraju što je moguće više. I hoću još i da vas zamolim, zamolili su me naši privrednici, izvinjavam se na mojoj drskosti, poštovani gospodine predsedniče, zamolili su me srpski privrednici da zamolim, ako je moguće, da oni svojim proizvodima uđu u neke turske lance trgovinske, dakle, oni su mi rekli koji su to lanci, to ću u razgovoru sa vama, da ne bih eventualno grešku napravio, a mi smo spremni da to sve isto učinimo u Srbiji za turske kompanije. Dakle, sve što mislite da mi još možemo da učinimo, da popravimo položaj turskih kompanija, mi smo spremni da to uradimo. I ja ću, pre nego što se još jedan put posebno obratim predsedniku Erdoganu, hoću da kažem svim turskim ulagačima u našu zemlju, svim turskim investitorima, kogod vam bilo gde, na Balkanu ili u jugoistočnoj Evropi, ponudi neke uslove za koje mislite da su bolji uslovi od onih koje ćete dobiti u Srbiji, javite nam se, ja vam garantujemo da ćemo za najmanje 5% ponuditi bolje uslove nego bilo ko drugi. Hoćemo vaše najveće prisustvo u Srbiji, želimo još veći dolazak Turaka,
A meni su se mnogi smejali, ali vi dođite pa proverite da li sam rekao istinu. Donesite papir. Donesite, dragi prijatelji, papir i recite ovo su nam ponudili u Bugarskoj, ovo su nam ponudili u Rumuniji, ovo su nam ponudili u Makedoniji. I ja vam kažem, od nas ćete dobiti za bar 5% bolje uslove. I pri tome ćemo da brinemo, i pri tome ćemo da brinemo o svakom od investitora i svaki put kada želite da dođete do nas u roku od 48 sati možete da dođete do državnog vrha Srbije da bi svaki problem bio rešen. Hoću još jedan put da vam se zahvalim što ste došli, a mi ćemo se truditi da poverenje koje smo uspeli da steknemo kod predsednika Erdoana ne ispustimo, da ne razočaramo naše turske prijatelje. A vama, poštovani predsedniče, želim da kažem da i vaš današnji doček na aerodromu u Istanbulu za našu zemlju znači mnogo. Taj doček nas obavezuje da u budućnosti ne samo brinemo, već da ukazujemo najveće moguće poštovanje i prema vama lično, i prema vašoj zemlji, i prema vašem velikom narodu. Mi Srbi smo čudni ljudi, ali mislim da smo i dobri ljudi i veoma lojalni i odani našim prijateljima. I onaj ko je... I onaj ko jeste prijatelj Srbiji, a vi ste to pokazali, poštovani gospodine predsedniče, ne samo na našu ispruženu ruku, već na naše odano i iskreno prijateljstvo u svakom trenutku može da računa. A to znači, poštovani gospodine predsedniče, da nismo prijatelji samo kada nam je nešto potrebno i kada nam je nešto lako da učinimo, već i kada imamo teške trenutke i kada prolazimo kroz teška vremena. Na Srbiju možete da računate, kao što ja znam da Srbija može da računa na Tursku. Veliko hvala, dobrodošli u Srbiju, baš onako kako ćemo se mi osjećati dobrodošlim ovde u Turskoj.